Ja bi samo... Mudrost gori, mudrost gori. Svata, ja bih samo rekao da mi se vas ne želimo riješiti. Mi vas želimo dalje angažirati. Dakle, da budete podupiratelji ove nove naše paštičke vlasti, jeli? Da, zahvaljujući vašim projektima i sišemo još više paprike iz Paštičke unije, jeli? A o projektima smo se dogovarali. Mi nismo za koalicije, mi smo za projektnu suradnju. Da, te ja pitam. A listi je koji gradski i kaj najbitnije od Kučava Slavara. Je, je. Čarobni ključ. A onda molim vas lepo da rada. Je, kaj sad, kaj skoro mi je prste čvarno. Vrni nazaj. Čekaj, čekaj, da sam to ne upotrebu. Brado, si joj nacrtao. Čekaj, da ti otvira, samo da ti demonstriram, daj ti otvira. Briši, briši, brado, briši. Evo, vrni ga nazaj. Evo, vrnem ti. Evo, sada prosimo lepo našu gradonačelnicu. Ajde, gradonačelnicu. A ona uzme taj ključić, mali, od Žganjerove pivnice i gradskih vrata, da ga pokaže još jedan po svima. I da ga onda vlastoručno, bez otpora, dragovoljno uruči princezi Srati. Mi gdje pajda šice, viš, tak je, mi gdje pajda šice, smo za slovo. Evo, evo, ne pače, to je ime, Perica neka kaže, ne zaboravi me. Bjelo mu dobili drugu nagradu, posebno. Ljubim samo moj, si maška, ne da boj, jem mu se na moj.